Pozdrav svima ljudi, sa vama je Krile Zavodnik, dobro vi meni došli i još jednom, dobro vi meni došli na prvi moj snimak Avakin Life gameplaya. A večeras ću da vam pokažem jedno par stvari. Čisto da znate neke trikove. Samo malo. Čisto da znate neke trikove kako prevariti same Avakin Life igrače koji misle da mogu da ne naručuju drugim igračima i da varaju. Znači ovako, mislite da ja ne mogu da zaradim sebi za set, e pa varate se. Ja ću večeras da vam pokažem, kao prvo, prvi part ovog snimka, ću vam pokazati moju jahtu na kojoj imam žurku. Svi me dodajte, naravno. Ne zamirite zbog ove zarala, ona je malo onako jedna zarala, zaralnog mozga, pa malo i ona misli će ona postati popularna, neka je, znači u mom videu će da bude svega, večeras svega snimamo, znači počinjemo sa nekim specijalnim plesom. Specijalni ples za moj video.